Zdravo svi, još jedemo i novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snijem video u kome ću 24 sata biti vezana sa lisicama sa mamom. A mama zna da ćemo snimati ovaj video, iskreno mislim da i dalje nije spremna na snimanje ovog videa, s obzirom da me potpuno kulira, trenutno je u kuhinji, pravi ručak ili šta već, pa zvone da, snimat ćemo ga samo u sljedećem životu. Ali, s obzirom na to da sam upalila kameru, bukvalno ne je bila dobra majka kada bi ja sada uzela vezele lisicama, a da ona bude u fazonu neću da snimamo drugi dan, tako da će morati da pristane na sve, ne mogu da uzem ovu lisicu lepo. Sebi ću da vežem, čekajte, moram da razmislim koju sebi ruku, ja sebi moram desnu ruku da vežem iz razloga što ćemo danas naravno izlaziti i morat ću da vozim, tako da onda moram da budem pametna. Da kako sebi ovo vezujem, izvinite, ovo je bukvalno preteško. Vežem sama sebi lisice, evo ga, šijem ovdje neke gumičice na ruci, dobre, vezana jedna. I idemo sada mami da vežem ruku, samo moram da izračunam, znači njoj onda mora da ide leva. Mama! Gde si? Zdravo, dragi moji, drage moje, prvo da vam se javim. I shvatila sam da vam uopšte nije lako na ovom kanalu sa levom, a zamislite koliko je tek meni teško uživo sa njom. Daj levu ruku. Znate zašto sam pristala na ovom? A imate pravo jedno da pogađate. Zašto? Leda će naučiti nešto od kućnih poslova, na primjer. Za, kako to misliš? Ne, nećemo da čistimo kuću. Ne, ovo što ćemo da gledamo. Mama, ne pada mi na pamet. Tišina bre, bar će biti primorana da gleda kako se to radi. Tako da, ćeš da mešaš ovo dok ja čistim šargarepu, ili ćeš da čistiš šargarepu? Pa, kako misliš da ja, kako ti misliš da ti čistiš šargarepu da ja mešam, kojom rukom da mešam? Ne znam, slobodno, čekaj da otkinem ubrce. Ljudi, moj život je vrlo težak. Traži se od mene da mešam meso. A šta ako mi sada prsne ovde nešto? Ti ćeš biti kriva, mama. Pruži malo ovu ruku ovamo. Pa ne mogu toliko, znate koliko mi traži da pružem ruku, čekaj da vam pokažem mrce. Pogledajte s kako stojimo, znači, ovaj video je krenuo ultimativno teško, a nismo fazno ni počeli još da ga snijemo, jezivo. Inače, mama danas pravi špageti bolognese. I da, još jedna stvar koju moram bitno da vam kažem. Moja mama smatra da se špageti bolognese pravi samo sa čistim mesom, kao bez paradajz sos. Ja sam mi je bukvalno rekla, mama, to nije istina, kad godiš u Italiji špageti bolognese, uvijek imam paradajz sos, i ona kao ne, i samo će mi kao ispuniti želju, jer sam kao bila dobra ovih dana, šalim se, nisam, ali okej. Napravit će se to kao stavit će malo paradajz sosom. Ne samo sa paradajz sosom, nego ja stavljam šargarepu unutra. Da, treba i jedno i drugo, zapravo bez šargarepe, treba sam i paradajz sosom. Sada da kažem iskreno, pošto Lea ne ide šargarepu. Pišite u komentarima kako se prave pravi špageti bolognese. Pošto Lea ne ide šargarepu ovako, ja onda iskoristim da ju uvalim u to jelo koje ona voli. Jedem u salati. Jedem u salati zelenoj, uvijek ima šargarepa, mama. E, dosta sam ovo mešala, brate, pa ne mogu više. Pa sad će garderoba da mi se umiriše na ovo mjesto tvoje. Pa ne, ja sam ja tebi ovdje kuvar, šta sam ja? Češ ti da ručaš danas? Jedem mi se klipsi, mnogo mi se da. Pa ja volim klipsi. Da si imala i uđem i tapu sa njima. Dobro. Alo. Dobre, alo. Nije normalna. Inače, stavila sam kameru na aspirator. Ako se bude nešto desilo... Ja, šišti, vas ćem šištati za izvuk. Sam da neće ništa što će preveriti. Ej, ljudi, da, ako ste se pitali koja je Žana, a pitali ste se, evo je Žana, tu je sa nama. Žana će danas da nam pomogne da ne bi morala ja da čistim cijelu kuću jadna, pošto moja majka kakva je, tera će mi sve da čistim. Mama. Naravno, i to nije jadna, to sve prave žene rade. To, sve polirantkinje koje glume, kao ja ne znam da kumam, ja nikad u životu ne bi skuvala, ni nisam skuvala, sramota. Pa ja nisam žena, ja sam žena. Znači, pa naučit ćeš, dobro, dete si sad, ali polako. E, hvala, Žana. Evo, ko je najbolji, ko će da pomogne oko svega, da ne moram, ja mogu sve... Što bila je zagorelo, Žana je spasala da mama ne bi razbila, kao Fanta Pitu. E, ova kuhinja je malo mala, kao za nas. Snimi kako sipamo, pođi sad nas ti, čekaj, snimi. Pa ćemo i Žanu da vežemo, možemo u trojku. Ne. Znači, pokazali smo Leji. Šuma blista, šuma peva. Bolje ti da pamtiš, nisi dovoljno pametna. Više paradajza sipaj, mama. Ovo je već 15. put da ga sipam. Čuti, ne možda da ponijem mjesto paradajza. Mama, toliko si malo sipala da paradajza ne mogu... Sipaj još malo, please. Dam ti 100 evra ako sipaš još malo paradajza. Slušaj me da ti objasnim nešto. Toga me pusti, molim te. Tebi kad naplatim s kamatom sve torbice koje si mi obećala, 100 evrića što si mi obećala i tako dalje, za svo maltretiranje i duševne boli, znači ti ćeš da propadneš. Imate mi demonetizuju u ovaj video zbog tvoje duševne boli što spominješ ovde. Jeste. Što tamo gledam tjeskavice kako se kotrljaju po glavu. Ajde, mam. Znači, uglavno, nastavili smo paradajz sos, ovo mi je super recept za špagete bolognese. Ova šargarepica je moj izum. Mnogo si te šargarepe tako družno stavila, mislim da isjeckaš sitno, sitno. Prelepo. Trebalo je sitno da isjeckaš, a ne tako malo. Baš lepo, ona može da se samelja, ali to nije poenta. I ovako je lepo kad se servira. Jo, mama, ja kada ne umam da skuvam, pa onda napravim od svega što je loše. Ajde, skuvi mi kafu, odmah mi skuvi kafu, odmah. Žana, hoćeš i ti kafu? Hoću.
Maću. Bravo. Žana, kako si? Odlična. Umeće da kažeš ja što... Bolju nemamo, ajde. Čega, dakle da izvedim kafu? Da, dakle izvedim kafu? Da. Dobro jutro, kuhinja, ja sam Mlada Stanković, živim ovde. Pomeri ti koliko će ona debila jedan traži. Šta bre kafu, uzmi prvo šoljice iza se, uzmi bokal, ja ste proću vodu. Kafa ti je dola u ovome. Znači ovako, ovako dve šoljice. Može. Šumadli. Mogu si glupa, mogu si tanjer da ješ da skuvaš kafu. Hoćeš to hirut? Aha, ajde. E, pa juriću vodu. Ovako se to tu otvaram. Pa kako mi ćeš da sipam? Brate, ovaj život je težak. Zadnji put sam bila s njom ovako vezana dok je bilo u mom stomaku. Mislim, nisam ovako, na drugi način, ali smo bila vezane. Da, bio pupak, da nisu bile ruke. U svakom slučaju, ljudi moji, stavili smo u vodu ovde da provri to. Znam, iskreno da napravim, pošto pravim tu sebi kao čajev i tako će... Čekaj da promješam ručaj dok ona puva kafu da goreće. To me gura, gura me, alo, ljudi, ne, evo sad ima nikog u kameru. Mislim, to možete sad upozadnje da ne gledate svog ove ruke ovako. Zato što je debil, jel? Gde stoji kamer, za stvar, jo, klip si najbolj sada četom. Evo, koliko glupače, ne zna, evojka. Dobro što ti pa što ja imam šolica kafe, kašice kafe. Kašice i po. A Žana? Isto, Žana cipe šećer, ja ne. Gde stoji šećer? Pogledajte koliko je glupa. Iznad kamere joj stoji šećer. Pa morat ćemo zamenim ulogu, samo da ti kažem. Kako? Pa ja moram tamo da zamenim zbog kafe. Misliš mesta, ne ulogu. Pričaš li ti srpski? Ne. Ok, ovo si leđa kamera. Sve mi ovde. To će da meša ruke. Mamo, ja svoju desnu ruku koju ne koristim. To bi se volio svesno. Evo ovako, ljudi. Uzmemo kaščicu kafe. Sipam u šolicu jednu. Još onda ti reka pola, tako? Mislim, to je komplikovano raditi ovako. Znate vi koliko je teško skuvati jednu kafu? Ljudi, da vas pitam, ali stvarno mislite da bi ja trebala da otvorim kanal i da snimam neke zanimljive videe, a ne da se blamiram ovde na YouTube kanalu Les Tacos. Ja sipaš mlijeko ili ne sipaš mlijeko? Sipam mlijeko. Malo vode. Malo vode više. Kogod mislite da treba da otvorim kanal i pojete ovaj video? Ljudi, rekla je malo vode više mlijeka. Naravno. Ne mogu da verujem, bukvalno kako žena pije kafu. Pije kafu s mlijekom. Pa, ti ne, ti piješ... To se zove kafa s mlijekom. Ti piješ mlijeko s kafom, ja ću tebi da kažem. Ne, ja pijem kafu sa mlijekom. Aj sad po mlijeku. I mlijeko. Ovo video će bukvalno biti 24 sata u kuhinji vezane lišće. Šta se smislimo s poslova, naravno, da sve imam da radim. Strašno, ljudi, bukvalno ne mogu znači da verujem. Znam je, jedina stvar koju znam kod mame jeste da mora da pije kafu u maloj šoljici, da svaki put ujutru kad je tata napravi kafu u nekoj većoj šolji, ona poludi kao jao, koliko si ovo napravio, ovo je više voda nego kafa. I tako to, tako da svi moramo da je slušamo. Mama, kako ti vidi da se ja protegnem života da mi kam? Mama, moramo da pričemo za koliko, nema što da pijenje kafe, vidiš da se dete igra. Da, sedimo još malo samo, molim te. Mama, ustani, mama, nemoj da si tako, brate, da stvarno vidiš da hoće da se igra. Gonji te, daj mi! Daj lopicu. Moraš da ovako da je budale. Napredi se njo. Daj, moja lopica, moja. Vidi. Evo, dje. Vidiš mama da voliš da si igraš, samo se praviš. Inače moram da vam kažem nešto, ja kada sam bila mala, mama me nije vodila u park da se igramo zajedno. Tako da evo, sada koristim ovu priliku. Što bi se reklo, kad neke stvari ne odrade u životu na vreme, tada dođe čas da moraš da ih uradiš. Koki. Djeco, koki. Popelo. Koki. Vidi, mama, ne li Bože da neko prođe naši komšije, stvarno će ljudi misliti da su apsolutno retardirani. To mama radi, vadi taj ručak više, crći ću od glađu. Gledajte što ja moram da radim, pod stare dane. Pod stare dane. Priznala da sebe da je stara, a da sam ja rekao da je stara, onda bi se ona naljutila na mene. Matorka jedna, bre, gde je ovo za mene? A naljutila bi se da sam ti ja rekao da si matorka. Tatu da uzmeš, bre, da ga maltretiraš ovako. Tata nije čovjek u mladosti, brate, nije ko ti. Da, nisam ni ja u mladosti. Tatu da uzmeš, reci mi koliko ćeš. Dosta. Ovo su inače špageti sa Kalabrije, a? Ne, nego su subođene, laže. Da. Ovo su zdravi zeleni špageti. Pa mama, ti taj paradajz ne treba da ostane soča, mama. Ima paradajza koliko hoćeš. Ne može, sad gleda da pa nije, nego ti nisi umrla nabijest, baki uvek bude sočan. Da, pliva. Evo, sad ćemo salaticu lajde napravimo. Laj jede samo ovu salatu. Laj je tupsan. E ljudi, kako može da bude normalan čovjek koji je vezan lisicom dok jede? Naravno, pogodite koje dobro kupila. Gde si kupila ove lisice, izvijem. Mi uvek snijemo nešto u trenutku kada tata dolazi sa posla. I on, znači, svaki put čovjek se iznova iznenadi. Mužu, sad će tebi da dam da jedeš, samo da ja pojedem. Koga je ocenio, posle koga je rodio, mislim napravio. Ali... A lepo sam te zamorala da staviš paradajzom. Viš ti zalijem? A ne, jer moramo zajedno da ustanimo, nemo onda zalijem. Niš, super ti ručak, hvala. Zalijemo, zalijemo. Mama, brate, čekaj. Ja ne bi ustao uopšte. Evo, zalili smo je, sad ima čorbu od paradajza preko mesa. Recite mi da li vi volite kada ima mesa, a ima i paradajza, onako lepo. Ne da me tu zeza, da mi kaže ima paradajza, nema paradajza uopšte. Stvarno, još mi dalo ove... A nema ni sira za Miša. Parmezan iz Rišidera, neću da ustajem, tata će da da parmezan iz Rišidera. Tata, please, parmezan. Ja sam vezan ovdje za šporet. Molim te. A te vezan za sipanje ručka. Vezan sam za šporet. Ja obožavam sir. Evo, naravno, šta se čuje u pozadini mašina za veš? Ja da čekam da zajedno vadimo veš
puštao mašine cijel dan. Jo, bože, bože, bože. Jedno čekam. Nakon što smo završili glupi ručak, naravno, ne naravno. Nije glupi ručak, malo ga je kola. Trećom, tate je vadio veš, bože, to sad treba da radimo. Tate je stavljao sudu u mašinu. Mame sada smara da vadimo veš iz mašine, brate. Sad će vam malo da se bavi vešom. Neću ja, ti će da se baviš, ja ću da stojim da te gledam. Ajde, gledaj, mi navije se me. Irene, ja ću sedem da vidiš ovdje. Inače, stavili su mašine u toalet, koji je mnogo, mnogo mali, bukvalno nema mjesta, znači za jednu... Nemoj da lažiš, jedna, mnogo mali, više smo nazve debela. Jedna osoba, ja nisam debela, ti si debela. Jedna osoba kada uđe unutra, još ako je debela, to mama. U prosjeku smo debela obe. Onda i stoji tu unutra i vadi veš, ja bukvalno nema mjesta, znači za život. I toliko je mali da su morali vidjeti šolju da iskriju. Ne znam da li vi vidite, ali vidite šolju u svakom slučaju stoji krivo. E, vidite sada. Pošto je koliko si išlo? To je zato što Lana krivo piški. To je možda istina. Pošto smo pustili veš, ja moram da idem u nabavku za sutra. Samo da zatvoriš vrata života tu. Ja moram da idem ovaj... Ne mogu slušati više tu mašinu. Ja moram da idem u nabavku, a to znači da će gospođica da pođe. Baš volim ovaj što smo se danas vezili lisicama, tako da ćemo što šta morati dobro. Ja moram da i kažem da je ideja postala novi Delta City, to je definitivno. Ako nisi skontali, eto to sada budete sigurno. Ne, nećemo Delta City ovaj dan. Dobro, ne za ovaj video, srećom. U svakom slučaju, sad moramo odmah da idemo. Moramo. O, Bože. Viš koliko već sati moramo. Ne mogu, bukvalno. Bar da imamo kamermana, neko da snima, ne ovako, ja jadno. Ljudi, izašli smo iz kuće, smrzamo se jer jednu stranu jakne ne možemo da bučemo, a svakako je, znači, hladno, toliko hladno napolju. Evo i pingvini oko nas. Danas sam mislila kako je bilo... Pokaži pingvini ako ne veruješ. Danas sam mislila jer je bilo onako sunce, to je danas toplo zapravo, znači sunce sve prevarilo napolju, ledeno. Skoča pizde. Čekaj, ispao mi gajtan. Pazi, pazi, vučeš me. Ispalo mi nešto, baterija. Što ti je ispao? Pa ti kablo, bre. Pa ti kad nosiš kablo je po mojim kolima. Moram da se dopingujem strujom da preživim ove vide. Ljudi, znači treba... Ja, čekaj, pa kad si debel, čekaj, pa jedna ja, noga pa druga, mama. Čekaj. Jedna pa druga, ne od dve od jednom. Čuj ti bre, prvo debelo dupa da premestim. Pomerim i ovu kesu odavde. Čekaj, čekaj, čekaj. Da li je ovo normalno, da li je ovo za ljude ili za budale? Što sa, što nismo ovo video snimali usred leta, molim te. Opet, pa što je ovo plavo? Ja pa nadam. To je plavo zato što smo se smrzli pa smo pomodrili. Ja se nadam da moja mama kapira da će ona morati tu ruku da mi da predikaš. Čekaj da zautaknem se, evo. Čekaj, čekaj da ja sad na kapu. Čekaj da vide ljudi. Tu su lisice i dobro, bar neće biti duga vožnja, tako da ono, nadam se da neće biti. Eto sreće! Baš problematično, samo da. Sreće, bila je mutna slika, nije se dobro videlo. Tu ručicu... To su bili kaskaderi. Majke mi neće da se fokusira, čekaj, zašto neće, evo sad se fokusiralo. Reći će, to su bili kaskaderi, to niste bili vi, to je bilo da, fake. Da. Kamo sreće da ja stvarno imam kaskadere za video, pa znate kako bi, ja, kako bi izgledao jedan moj video. Jeste, na moj video je sad kvalitetan, ali znam... Ej, moramo da uvedemo serijal Pronađi grešku. Bi, imamo dosta, imat ćemo dosta fanova za te, ovaj, kako se zove, tu vrstu videa, Pronađi grešku. Da mi je neko rekao da će ove lisice koje su koštale 900 dinara ovoliko dobro iskoristiti za spot, ovako, za, dve pesme, za jednu pesmu, dva videa. Za dve pesme, tu, biti sa mnom da praviš pesme. Da, da. Jer imaš ovo za smuti? Ja, najgore je što sad kad se ona stavi, moram ja zastaviti. Ma i uzmi ovo što je tu gore. Ljudi, ja sam sigurna da sve naše komšije misle da mi apsolutno nismo normalni. Znači, prešli smo cijelu ideju sa lisicama. Vidite ste kako nas se sad neko nije zatvorio? Presno, što bukvalno. Što bi se reklo, ne znam gde mi dupe, gde mi glava. Znači, nosim veće papir u ruci, nosim mama ove kese. Ne, samo da vam kažem, ovo je čovjek iz obezbeđenja nas gleda, ništa mi nije jasno. Znači, je najveći serat u porodici. Mama! Znači, ne možete, čekajte da provamo ovom rukom da vam snim. Evo ga veće papir. Naše lisice. Ja nosim pa kulturiško kjesu, pošto sam fina žena. Strašno, nikom ništa nije jasno što se dešava. Svaki dan ne ljudi ne veruju. Ne znaju ljudi zašto me dete hapsi. Ljudi, samo da vam kažem, stavit ću vas u... Da malo da vas je ubilo ovo. Prvo ovako, moram da kažem na stvar, to je da me glava boli toliko da će da se tako puf u jednom trenutku pukne. Pravimo upravo kolač nekim. Ajde pokažem, pošto sve će se praviti, je sama pravila zapravo je koristila ovo. Mislim, zajedno pravimo. Lisice, molim te pokažem. Znači, pravimo brownie sa jajima. Mislim, brownie za brownie. Vi ste neki pametni video gde ja ne moram da učestvujem. Koga vas molim? Ajde. Ajde, ajde. Jedan video da se dođe 24 sata bez mame da bude video. 24 sata ne snima mamu. Daj se li sada da dužu svoju otvorim. Čekaj, koga ove kamere zapravo snima? Čekaj da ih uzmem ja. Čekaj da vas ponesemo na drugu da, mesto. Sad idemo da vas stavimo na drugu policu, razumete? Sad se ušoljamo. Sad se ušoljamo ovdje, da, što lepi je mleko. Život. Tati je ovako dotišao na posao. Pita Tata, čovjek je radan, vredan. Kad su počeli ovi prankovi bojama, čovjek se da, plaši. Ej da, zapravo on i ne radi, nego pa sam pobinjen tamo samo u prozom sjepati da ne snijemo i video. Čovjek se plaši da će da se probudi žut, plav, zelen. Idemo ovdje neku smesu.
Što će se treba za ovaj video? Treba nam ovo. Treba nam ova smesa. Jaje. Ušta sam tu udarila. Nosi sve snage, bukvalno. Znači, ona mi je tako upravo odvarila nos, mi se stresni. Ej, posle ako bude morala samo da istređuje nos, to sam ja krila, još ću morati da je finansiram nos. Sljedeći video će biti story time nakon plastične operacije nosa. To znači da neće moći gledati svaki dan, jer znam da posle plastične operacije nosa bude onako tečan. Znači, šta da se radi? Jezivo šta mi je radiš. Nije dobro što je boljela glava, nego sad ona morala... Ne znam zašto je ovo radila. Zato što toliko priča u mojoj glavi i sada kad me toliko boli nos, da verujete mi počinje da prestane da mi. Ljudi moji, vi ne znate koliko je ovo zeznuto kada se neko drži vezanog, majke mi moje rođene. Znači ne mogu da vam opišem. No, praviš i ti konačno se zeznuto. Stvarno, spusti dole da vide ljudi, spustila si. Spustila. Či katastrofa, šta je pisalo, tri jaja? Nećem si koliko je pisalo, bet. Pisalo je tri. Ti si bacila kutiju? Pa nisam tvoj u sudoperi. Inače u sudoperi imam onaj nož što se melje, kao u američkim filmovima. Ono gde se samelju ljudi kad gurnu šaku, kad nam dođe neki nepoželjan gost u kuću. U svakom slučaju, ima na TikToku hack kako da polomiš jaja, znaš? Ozbiljno, to snime sljedeći put, polim te garantovano ti neće uspeti. Ej ljudi, ukoliko želite sljedeći deo isprobavanja TikTok hackova, ovo za lajkujte ovaj video, komentarište, subscribeujte se na moj kanal. Se piše jedna četvrtina šoljevo vode. Eto piše, molim ti me, neći samo. Ćao, tata, te mada budeš u videu kad ti već došao. Evo, došli ko poručen. Tate je kao ove, kako se zove, koko, ono osjeti da se nešto sprema. Brate, to je skoro polovina. Daj se dulje. Brate, ova ne zna da pravi uve kolače, znači nikad nije bila tako. Ovo ti je smušta, bako, vrati se sve ti ovo. Ja sam domaćica, kako se zove za prave stvari. Moja baka je sve i domaćica i sve. Ovo inače ona je kupila u nekoj američkoj radnji, ovo je neki američki kolač, sve ćemo da imamo. Ne previše, ne previše. Četvrtina piše, dete. Ne četvrtina, piše nešto druga. Čitaj, dje ti je kutija? Pa ti si uzela, to bacila ću kantu. Nisam, ne mi molim ti pola. Ja sreću, mora ono što piše. Ma meni je dobro kako će ulje biti, ne mi molim ti pola. Ne mi slučajno pola. A šta ti misliš da su kolači dijete, ali je to neko lago? Ma molim ti, to je... Ona, e, ona će... Ovo je više od pola, to je više od pola, života mi sad... Više od pola, više... Dosta. Tata je opet pobjegao inače. Tata je zabjegao. Tatice! Šta si kupio mami za dan zaljubljenih? Tatice! Tata je Leja pita. Tata je, samo da ti kažem prvo jednu stvar. Mama me udarila u nos vrlo jako. Sad moraš da je opravljaš nos. Tatice, hoću da mi platiš, platit ću obratio. Druga stvar, šta si kupio mami za dan zaljubljenih? Dan zaljubljenih, ej, dajem srce svoje. Srce na blanu. Znate li tu pesmu? Brate. Šta hoćeš, to je pesma iz moje mladosti. Mala nam je gužba, dođi kokice. Inače, Leja odlučila snima ovaj video gde neće da se pere ni ništa, pošto smo vezane, znači ne može da se tuširamo, mislim, glupo je s ovim da se tuširamo. Ne može da stanemo u kabinu kako smo debele zajedno, u starinom duksu. Ima da se smrdi. Kaže, me dočekam da Sara bude gledala ovaj video, Sara, ljubimo se. Ovo je ti kolač, je gotov. I sad samo da vam kažem, tamo je pisalo, gledaj, ne mogu ovo da držim. Tamo je pisalo da treba skroz da se oladi, nama se nije skroz oladio jer smo mnogo gladni. Mama, seci to i čuti, nemoj da nam pričam šta je trebalo, šta nije trebalo, seci i čuti. Sad ako nam se razgnjeca... Neće, zašto bi se razgnjeca, joj kako to lepo deluje. Mama, seci to bi malo bolje, brate. Ma ne mogu bolje, vidiš kako sečem, kao da nisam normalna. Pa ti nisi normalna, to smo već svi znali, brate. Pa ti me vezala ovde. Vadi, vadi. Čekaj da uzmem. Ajde, please, please, malo molim te, malo požuri to. Hoću da pravim, hoću da pravim. Ajde, ajde, ajde. Čak i ovaj prvi se zaglavio. Mi ispadne cijela tepsija, god debi pljeskavice. Ima toliko hleb izgleda. To je brownie, ali lep je mnogo, mekan, znaš kako je lepo. Aha, ti voliš američke kolače, ti si to htjela? Volim, brate, htjela. Žako je lep mekan. Sjela, čekam da jedemo. Ljudi, dobro jutro. Mama ni šminku nisi ne skinula, dokaz da sam ja skinula jesu tuferi čisti do duše, ni crna voda kao gdje stoje, prve sam bacila, ali ovo nisam više pomerala. Inače, sinoć vam se nismo javili, zato što smo zaspale kao kokoške, gledale smo, kako se zove... Mama je bar skinula farmerke i obukla helanke kao normalno. Gledale smo film na laptopu i zaspale smo kao kokošketine poslednje, tako da ni šminku nisam skinula, propala sam sve. Ti si veđa kokoška, ja sam skinula šminku, ljudi. Dobro, ti skinula pre filma. Sada idemo da vam, da vam, da nama pravimo. Hoće se završiti 24 sata? Hoće, moramo prvo da doručkujemo i tako to.
Hoćemo. Hoćemo, ajde čekam da odem po tuš, kurim ti se i da se okupim cijela. Znači, odličem se kao... Sam čuje baš... A ja pa nisam čupala, ja sam baš pela. Puštaj ruke da perem ruke, te krenem da ruke. A ja da perem ruke, mogu ja bar desno da perem. Ti prije. Ovako ćeš da jedeš kašikom, ti si neradnik, ja ću ti pravim da ruke. Mamo, no, da perem ruke, pa se spavanje se peru ruke. Pere se sve, Lea, i zubi. E, bar jedna ruka. Da priče sad se. Opet, naravno, imamo ovo bacanje po kuhinji. Kako bacanje, bacanje po kuhinji? Mislim, bacanje, čak se i kamera baca. Pa, mislim, ti tamo, ja vamo. Ne možemo nijako često da govorimo. Ja ću opet jedem zeleni smoothie, eto moja kazna za ovo jutro. Pogledaj ti koliko ona mene proteže, vraćaj se vamo. Mama, ne mogu, brate, skroz tu kod frižidera, stojim ladno mi od frižidera, brate. Sad ti dam što je ladno. Znači, spanać. Dobro, dosta, sve to ne, ne, sve to ide tako, spaneć. Juju, šta ja... Sad ćemo da očistimo krastavac. Sipali smo samo ovde, samo da ti kažem. Sipali smo bananu, krastavac i ovaj spaneć. Sad moram da imam bobu pomaranču. Da imam bobu pomaranču, koja je ovde na stolu. Jama, mame, vučeš tu sa sobom, brate. Ti hoćeš samo da praviš doručak, evo pomaranče, si snimila. Hoću da mi ti sama praviš doručak. Da, da. Pa ajde, odveži me, ja bi volala. Čekaj da operemo malo pomaranču. No, baš je smotana. Ej, smotano ti dupe, znaš. Baš sam zadu skapirala s ovim videima, znaš? Jel da? Da. Wow, kako prelepo. Sad ćemo to sve da smiksamo. Tvarži ovo je doručak za miša. Prate. Ako ste miš, možete ovo da doručkujete. Ljudi, mama mora da sedi sa mnom dok doručkujem. Neko bi život majka, neko maćeha. Šta da vam kažem? Uglavnom, ljudi, sigurno se nećemo snimati više kada budemo doručko. Kada budem ja doručko, ali mama ništa ne ide prazno s tom. U svakom slučaju, ovo bi bilo sve što tiče ovog videa. Ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i pišite mi u komentarima koje bi se to još video voljeli gledate mene same i sa mamom. Zapratite me na Instagramu i na TikToku i ljubim vas puno, puno, puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!